Gde se mi nalazimo sada? Nalazim se na sceni. Ovo je ceo zalet koja je scenija i ovo je sad u bar. Ovdje je ime po Brodiću Piratskog koji je bio raspukan ovdje na obali. 80. godina. Tako je prvi vlasnik smislio da donesi piće muziku. Krenuo sa prodajom i na kraju otvorio bih vlasnik. Da, i evo sada. Vidimo sada, kako to izgleda. Izgleda ovako, prelepo, sa 1200 ledovi. Wow! Ne, to zaista je fantastično. Jedan od najpoznatijih i najvećih bit barova. Zaista je fantastično, a i voda je prelepa. Da, ona je plitka, lepa. Ništa. Savršena plaža za porodicu. Jeste, i peščana plaža, nam je ostaje jedino da pozovemo ljude da dođu ovde i da posete vaš ovaj beach bar. Dođite, da, tu smo. Moje ime je Boba, izvolite. E, ništa, hvala Bobane. Da vaš letanje bude na to. Hvala Bobane, a mogu da ti kažem i da je nam ovde stvarno ekstra, meni i mojim drugaricama, znači stvarno prelep pesak. Iako je jun mesec, početak juna meseca, da. Ovo, a more je to.